Majke, ti rođene sedeo... Mi će samo moliti mikrofon izvadio. Jedve čekao jednu reč da mu se kaže da bi prišao. Ja sam rekao jutro da Lili, ona, ne znam da li je alkohol, problem toga mislim da nije... Šta je, Miđo, kad ste vi videli da Lilu da pije? Inače, ponašanje jutro se bilo katastrofalno, moram odmah da kažem, to nisam ti od nas da je dina, vidim da je teško. Da, njela emocija jača od bilo čega, da li ona bolesna, nije to nešto drugo, neko oni to vidi šta je, kako je, to se vidi i iz aviona šta se dešava, sljedeće. Slažem se da ne treba film da prilazi sa ženina, to se slaže. Naravno, niko to ne voli u životu. Ne treba, tu je bila... Ja mislim da ne treba ušte nju prilaziti sa željenja. Treba prilaziti iz razumijevanja, da. Sa željenja ne. Ona nije sakata, ni te... Ako sam napravljena, nek povraća, boli me kurac. Nije prva zadnja koja sam napravljena. S te strane moram to da kažem. Ma Mićo, on je tražio, čekao, bre, izgovor, neka. S druge strane, Filip je po ko zna koji put pogazio obećanje koje je rekao i pogazio zahvat u kojoj slučaju je ovdje kleo cijelu noć. Neću i na kraju opet popustio. Što znači da... Da nije sažaljenje Filipa Razum. Ne bi se neko sažaljenje prema nekome sebe toliko poniđio na taj način. Znači ti se sinoć ovdje zaklao 100 puta u nešto što ti je sveto pa se popustio. Ja to ne zamjeram jer u ljubav ljudi rade svašta. Ništa tako nije sporno. Ljudi se bave raznoraznim stvarima da bi došlo nečega što žele. Mislim, tu se slažem s Markom da si čekao moment da priđeš. Znači bio ti je to i taj moment sinoć dočekao. Poslije toga se dao neke savjete i na kraju se završio sa poljubićima, pa poslije opet sa svađama. Znači, vi jednostavno ne možete završiti ništa bez svađe. Smatram da vi stavite s tobom da. Mislim, ta vaša priča mi treba da popričamo. Ne pravite vi dogovor o sezonskom radu. Pa se mi dogovaramo da ćemo raditi u sekvenciju u sezoni. Nema tu. Ne. Vi imate emociju koju trebate vi da definišete kakva je ona. Ili da je usmerite u pravo smer ili da je prekinete. Da li ona bolesna? Da li ona za oboje vas pogubna, da li ona istinska prava, to znate vi samo. Mi možemo ovdje da nagađamo, vi ovdje nam priređujete, što kaže Miki i malopre Stefan, svaki čas nešto novo. Mi ovdje moramo kao kompjuter da dajemo rješenja i mišljenja naše komentare. Vjerojatno to kaže, vjerojatno gledalci znaju nešto više od nas. Mi samo znamo ovo za prvišto. Što se nema nudi, bravo. Ja sam uvijek rekao, ja tvrdim da je vaša emocija ovdje ubjedljiva, ali najjača ubjedljiva. Da li je bolesna, to vidite više. Ali najjača stopa. Da je neka ljubav, nije. Jer to je bolest. Ali emocija je ogromna i ona tu pristoji. Sad, vjerovatno neki poros i nati vaš između sebe, nepopuštanje, način ponašanja, odnosu, sve to čini da to bude ovako. Vidi se da Lila bez tebe ne može, to se vidi. Jer sada smeta sve. Ona će mene upratiti za ruku i stisla me kao da umire, pomozi mi, ja kažem što da pomogu, ja sam ja ovdje onaj hudaj, kako žele onaj da pomaže, ja ne hudini, ne mogu ja tu da pomažem niko ko hudini. Tako da mislim da hudini. Tako da mislim da stvari stoje da vi trebate sjesti, da ne dogovarati, nek trebate jednom drugom da date pažnje malo više i da to, što kaže sad Biljan, da kad nalazite tu vašu emociju onda gdje ona treba da ide. Ili da se razlijete za savremenu, ali da to shvatite da je ta razlija za istinski. A ne vi se razliđete ovdje, sinoć tvrdite nikada, ona pjeva i na nikada i na kraju poslije određenog vremena budete zajedno. To su stvari koje ja ne mogu da shvatim što se dešava. Vidio sam ja u životu emocija i veza, ali ovo nisam vidio u životu. Na ovaj način zamijenjate mišljenje da se to gasi i pali kako vi oče na ofena, ali opet kaže to vi radite, ja tu ne želim da se miješam. Samo mogu da vam kažem da uvijek nekako ja budem tu kad se to izdešava i budem neki svjedok tih stvari, smatram, tebi sinoć nije bilo žao, tebi sinoć bilo teško. Da nekoga koga voliš, neko ko ti je drag, neko bez koga ne možeš, a želiš da budeš bez njega, a ne možeš. E to je tvoj problem, znači nije to sažaljenje, ja to kažem da ti je bilo teško. Ne mreš proti sebe i nekog zdravog razuma gdje vidiš da se i sam blamiraš, a s druge strane imaš emociju kada ne možeš da potisneš i sad ti lomiš tu sa sobom sam. Hoću li, neću, tako da mislim da ti sinoć nisi ljubio i sažaljenje, jutro su 6 sati. Nije bilo poljubno sažaljenje, to je bilo zato što je voliš. Mislim, tako da te stvari su meni vrlo jasne. Tako da ne mogu da kažem da se volite. Da, da je ljubav, nije ljubav nešto, kada vidite nešto drugo što se poštuje, što se gaji, što se mazi. To je jednostavno neki odnos koji treba da definiše kod vas na način kako vama odgovara ili da se različite, jer ovo što radite blam za oboje vas. Međutim, opet kažem, u ljubav se sve prašta, tako da što se mene tiče, sve vam je oprošteno, radite što god hoćete, to vi radite. Ali opet kažem, Danila je sinoć bila slomljena,
Ona je molila, daj, pomozite mi. Ona još nije znala šta, kako. Na kraju sam vidio, bilo ste, digao sam, odnio sam je u rehab. I onda sam ja rekao sam svima, da izađem iz rehaba, dostanete vas dvoje sami tamo. Tako sam izađete svi, izašli ste čak i odbeđenje, ostali ste sami. Ok, Mićo, hajde da ima mnogo pitanja vezano za Ljubicara. A sljedeće pitanje je za Viki. Viki, dobroveče.